Halo, dobar dan. Veliki pozdrav svima koji pratite sve ono što ja radim u zadnje vreme. U ovom video snimku saznaćete neke stvari o Dalili koje niste znali iz razloga što ja je poznajem mnogo godina ranije. Znam je još iz onog realitija, onog podruma. Ta sezona, nemam pojma koja je bila po redu, ali bila je ona, Irma Serjanić, koja je trenutno u zadruzi, i Mladen Vuletić. Da, tu sam bio i ja, pa mi je onda onaj kreten slomio nogu. Eto, danas sam se baš setio da snimim vlog o tome šta je Dalila radila, a što je zaprepastilo pojedine učesnike tad tog realitija. I mene lično, meni se zamerila nekim rečima koje su bile monstruozne, a neke od učesnica jednostavno nije gotivila. Priča kreće tako što je tada bilo, ne znam, zakazano neko generalno sređivanje ostave tadašnje i svi su morali da izvade tuđe ormane, ne svoje, nego tuđe. I da srede tuđe ormane, znači svako nečiji orman da sređuje. I jedna devojka koja više nije u medijima, koja se povukla, ali bila je onako zapažena reality igračica i ona je bila na neki način Dalilin uzor i ona se njoj divila, a ujedno i mrzela nekako, konstantno su se svađale. Dobila je zadatak da sredi njen ormar i kada je počela da sređuje, šokirala se. Našla je, ne znam, neću da pominjem tu devojku, zato što povukla se skroz i nije mi se ništa zamerila, tako da je neću pominjati, ali ona je našla smotuljke, kose, kako su se devojke šišale tu po kući, jer tamo frizer postojao nije, međusobno su se šišali svi i uglavnom zbog nedostatka vremena, jer tamo vremena uopšte nije ni bilo, dlake su ostajale na podu i eto, ono, ko se seti počisti, ali danima su se vukla se kosa ono po podu, bilo je strašno prljavo i slično tome. Našla je smotuljak svoje kose ovako u klupčetu, bukvalno, kako se šišala, to je sve našla. I našla je sve ove čiode neke pozabadano i uvijeno je bilo crnim koncem, onako jako uvijeno. I znam da me je zvala u WC i pošto tamo nije bilo kamera i ostavili smo bubice i bukvalno je plakala, nije znala šta se dešava, šta je uradila, uplašila se, mislim, nije sve jedno naći svoju kosu. Ali tu se priča nije završila. Izvinite. Malo da popijem Nescafea, nešto sam rano ustao danas. Našla je još 4 smotuljka kose od Ave Karabatić. Ona je bila tada nešto kratko, pa je otišla. I još od neke učesnice je našla tu kosu, a u jednoj kesici su bili nokti, kako su sečeni nokti, sad ne znam da li je to nadogradnja tih noktiju ili prirodni nokti, pojma nemam. Znači, nađeni su, da sumiram situaciju, da ne zvučim konfuzno, nokti i kosa u Dalilinoj polici za stvari. Što je bio i, ne znam da li je bio predmet, ne. Urin su takođe našli, držala je svoj urin kod kreveta i onda je tu nastalo ono kao opšta pometnja zašto ona drži urin u flašici i tome slično. Znači, imala je te creepy momente sa tom kosom što je držala uvijeno u taj crni konac sa tim nekim čiodama, ja ne znam, možda je to njoj služilo kao za te dodatne modne kao momente, te čiode i sve to, da li je to služilo da čuva te igle i čiode, ja ne znam, ali evo čujem ovde po medijima da se priča o nekoj magiji, da se ona bavila magijom, pa me eto to navelo i podsjetilo na ovo što sam ja video.
iskreno malo i zastrašujuće. Druga stvar, Dalila se konstantno opijala i ponašala se bludno, nemoralno, umela da pretera sa alkoholom, bila agresivna, tada bila u vezi sa Mladenom Vuletićem. Čini mi se, oni su bili u toj nekoj gruboj vezi, tukli su, zapravo on je nju ošamario, ona je prešla preko šamara, onda ponašala se bludno, razvratno, meni je rekla da će mi gasiti cigarete o čelo kada budem spavao. Jednostavno, to je devojka koja se meni zamerila i ja nemam potrebe nju da štedim. Svako ko se meni zameri u realitiju, bar jednom, isto kao i Maja Marinković što mi se zamerila kada je izmislila onu priču i kada je sve od nje poteklo u sezoni 3 da sam se ja zaljubio u Rozovića i tome slično. Meni se ona tad stvarno zamerila doživotno, jer je stvarno napravila katastrofu i tako da ja i ona se jesmo pomirili, ali nikad je više nisam smatrao drugaricom jer je bila spremna da izmisli tako nešto i da se sprda sa mnom i sa njim tada. Da. Ja sam pratio zapravo Dalilin sam početak, sam dolazak u reality, predstavila se kako se predstavila i odmah je krenula na mene i ja sam je odmah nagazio zato što sam je gledao, slučajno sam je video zapravo u nekoj bosanskoj emisiji na BNH, Pink BNH, ja mislim da u pitanju, gde je bilo nešto pričanje o elitnoj prostituciji, zapravo da je ona bila gost, onda se ona tu protivila, ne znam ni ja, i onda, ne znam, ona tu plakala, vrištala, su svemu bila u depresiji 4-5 dana, i to je to. Devojka je loša, ima ekstremno zlo u sebi i jednostavno ne bira put kako će da stigne do novca, do uspeha, novac joj je konstantno u glavi. Eto vidite šta je uradila dečku sa kojim je bila u braku, predstavljala se da je to neka vanvremenska ljubav, ne uništi brak i slično tome, a on je doživeo da ga vara sa drugim dečkom i doživeo je pakao sa njene strane, što je monstruozno. Uopšte nije normalno, djevojka ima psihičke traume, jednostavno odrastala je gdje je odrastala, otac je bio strog, branio je mnogo toga, tako da verovatno je to posledica njenog ponašanja i njenih ekstremnih ispada, znači nije ono u normali sa normalnim etičkim, da kažem, kodeksima i nije u normali sa nekom normom, šta da kažem. Tako da ja mislim da se ona bavila magijom, da ima tu neke veze sa crnom magijom i da barata tim stvarima. Ne bi me čudilo da je Dejan uvračan ili da je bačen taj hodžin zapis na njega, jer po svemu sudeći on ne može doći k sebi uopšte. On dolazi na momente k sebi, ali ne. Tako da, ako se ispostavi i u daljem vremenu da se on tako ponaša, njemu treba da se skine ta crna magija i da mu se baci ta bela magija, razumete? Da dečko malo uživi, da dođe k sebi, jer Dalila je veštica. Po meni sudeći, onako, spremna je na te mađije, na te gluposti. Pa mislim kad je njoj ta devojka našla kosu i nokte, onako sve spakovano, fino, sve. I da, i još jedna učesnica je našla svoje haljine. Nešto je bilo neka nedelja gladi, nemam pojma, i onda je maca diskrecija kao gledala u njenom ormaru, pošto ona krlila i uvek imala i belog mesa i sve krila u ormaru i tunjevine i to. Tražila je za mene i za nju hranu i našla je svoje 2 haljine. Kaže, Brendano, ja sam gledala kao kod Dalile u ormaru, da li ima neka hrana, ja nađem svoje 2 skupe nove haljine, kao još ih nisam ni nosila, i joj kažem, idi uzmi, kaže, neću, kao, neka joj. Tako da krala i garderobu.
krala je garderobu, lagala je, ponašala se nemoralno i nađena je kosa, ta učesnica posle je valjda išla kod psihologa, imala je traume i slično tome, zato što je Dalila veštica našla kosu, to jest uzela kosu. Hvala vam svima vama što ste na ovom kanalu. Primećujem po količini komentara i po strukturi istih komentara da ste stvarno vi moji pratioci godinama unazad koji ste me pratili, ali eto zbog reality industrije u koju sam upao i koja jednostavno nije mogla da prepozna moje talente, ja sam pao tamo u neke 10. planove, a iskreno ja sam se isključio u većini slučajeva, većini vremena mog provedenog po realitijima i nisam uopšte želeo da se eksponiram, nisam uopšte želeo da jednostavno bilo šta emitujem. Tako da mislim da ste na pravom mestu i ljudi iz realitija zaslužuju da se o njima iznese prljav veš, apsolutno. To su ljudi koje ja uopšte ne štedim i neću ih uopšte štedeti.